Epikole. Osmeh i mi se svi smemo. Oni su nam se, hvala Bogu, vratili. U gostima nam je jedna žena koja odlično, sa devojka koja odlično peva, pa kako da, Katarina Grujić, danas sa nama, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan. Hvala, bolje vas našla. Kako lepa si odmah da ti kažem. Evo, u sve nas gledaj. Levo, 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 levo ka srcu. Kako reče Kole na početku, kako ste se pozdravili, vi ste znate iz kafane da, ovako, znači već ste proverena uvežbana ekipa, ali tako? Pa jesmo. Yes. Pa dobro, tebe. Mazinom salašu se odlično provodimo. Epa, da ti kažem, samo da vidimo. Ja pa samo bacam pogled na ovaj naš sat. Boga mi, 3.15. Čovjek gleda da mu je dobra kravata. Nema potrebe. Lepi ste, lepi ste. Nema potrebe da te štedimo. Boga mi ćeš da pevaš. Ja, baš vam hvala. Da, evo, poštovani gledalci, znamo da je volite. Znamo da ste podržavali još dok je bila na farmi. Verujem da će biti mnogo poziva. Javite se, Katarina je tu spremna da, da vam ispuni želje. Sve želje, ja. Naravno, muzičke, da, naravno, naravno. God budem znala i umela, naravno. Jer imamo, znaš, bre, kako? Jer imamo neku zaostalu, bilo je nekoliko, ispunit ćemo kasnije. Joj, pa ne mogu se sjeti. Jel imaš nešto što ti je srcu milo i što je sa njima, pretpostavljam, si pevala mnogo puta? Ja sa njima volim sve da pevam, meni je stvarno sve. Ajmo, da, da. Ajmo on, onu koja najčešće ide oko 5 ujutru. Hmm. Nije, 3.15. Gledate dogo. Ti hoćeš ono najskuplju, znači. Hoću, hoću, pa kad je džabe, nek je najskuplju. Pričaju ljudi. Pričaju ljudi. Dobro. Uvek, pa uvek je dobro. Još bolje peva. Sada malo bolje, sad nemojte da, da mi zamerite. Čuje se, ali ona dobro peva i kad je boli grlo i kad ne. Ali mirna ovako kad dođe u kafanu ili je nemirna? Aj, Kole, iskreno sad. Kole, iskreno. Kole, iskreno. Volim da budem iskren, pa kako uvek je ovako lepo, fina dama. Ona je predivna dama. Kole, rekli smo iskreno. Da, da, da. Delaj mi kao vrag pravi. Jel jesi kad odeš u kafanu? Pa jesu. Voli, voli da uzme mikrofon da, da, da otpeva. Pa stvarno voli da uzme mikrofon, otpeva. Stolica je moja posle. To si ti rekla. Stolica je moja posle, a sto je moj posle. Kole te poštedeo, ali ali dobro, ti si sama negde iskrena, zato su te ljudi, pretpostavljam, i zavoleli, pa, između ostalog. Tako je. Sutra 1. maj, jel raniš ili spavaš, pa uveče radiš? Raniš oko dvojke. Večeras. Šalim se, pa da, verovatno ću provesti sa društvom, da uživamo, naravno. Ali loše vreme, vidjet ćemo šta ćemo. Pa da vidimo ovdje po košutnjaku, već svi već, da, zauzeli mesta, jeste vidjeli? Ma šta zauzeli mesta? Ma kiša ne može svi, da nas poremeti uopšte. Već svi zauzeli mesta. Ja. Kako, kako, Igore, nisu pa tu gledali sad? Pa kažem, već svi na košutnjaku zauzeli mesta. Ali dobro, nek je veselo, naravno, tako i treba. Da. Ja ne znam da li ste u životu pitao koliko imaš tih tetovaža, je li to boli break, gde se nisi? Imam, to, to imam stopalo, devet. Na stopalo imam devet tetovaža. Ovaj, pa da kažem da su samo dve, tri bolele. Pa ja ništa samo dve, tri vidim, to je problem. To je tvoj problem što ti ne vidiš. Da, da, da. Ili je tvoja sreća što on ne vidi. Ne, samo se jedna ne vidi, sve su vidi. Jel da? Znači. Dobro, dobro. To ja mislim da sigurno već jednom brojao kad je bila Katarina kod nas u gostima. Jel? Da, da, interes. Ne, bila si tada sa Borisom, sa Borisom, pa je bio manji od Makovog zrna. Ne, ne. Sad te raspustio, a ko, poštovani a čekaj, gledalci. Jel'o zgledao Borisa? Znači, gledali smo, mislim da da. E, čao da, Boris, nisi sigurno, da. I pozdrav, naravno, evo, za Borisa. Evo, pozdravimo Borisa, naravno, koji je super dečko, i, ali ne bi baš volio da mi zube nekad radi. Možda se sjeti šta sam pričala.
Da imamo nekoga na Skype-u, da vi možda je Boris, ko zna. Halo, dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Halo, poštovanje. E, pa čao. Javljam se iz Skoplje, iz Makedonije. Pozdrav za Skoplje. Pozdrav i do vas. Želim pozdraviti Tačinu. Hvala puno. Kako ti se sviđa naš Grand magazin? Super je. Šta kažeš, Tamara, ja najbolji, hvala, hvala. Malo je kasni ton, očigledno. Da. Kasni ton, evo ja ti sad mašem da bi kasnije videla. Jedan pozdrav i do svih u studiju. Hvala. Hvala, draga, evo mi ti mašemo, šaljemo poljupce. Ako može jednu želju za mom tatu, jednu je rođendan. E, živa bila, koja želja? Pa evo, ako može, Kaću da isto pesmu Veseljak od Ane Bekuta. Veseljak od Ane Bekuta. Može, može, nije problem. Evo, pozdrav za tebe i pozdrav za celo Skoplje i Makedoniju. Pozdrav, idemo na... Idemo za nešto. Pošto smo mi veseljaci, onda može Veseljak, naravno. Može, naravno. Ajmo, pole, opali, udri čovjek. Ove noći moje zlato luduje, u kafani se do zore luduje. Noći moje zlato luduje, u kafani se do zore lupuje. I čalo lubi dušu da uzame rak, i ja ga volim što je takav veselak. Čalo lubi dušu da uzame rak, i ja ga volim što je takav veselak. Ili ne zna kako boli čekanje, ili njega sad ne služi sećanje, ili ne zna kako boli čekanje. I đavo ljubi dušu da zamera, ja ga volim što je tako veselja. Đavo ljubi dušu da zamera, ja ga volim što je tako veselja. I ja ga volim što je tako veselja. I češkanje, da. Bila češkanje malo, da. Evo, reci mi, kad budeš pravila neko slavlje, da li je Lepi Kole i njegov orkestar pozvan? Pozvan, da sviraju, da. To naravno, sad će meni uskoro rođendan za... A ko će da plati štetu u inventaru nastalo posle sati po vremena? Za 20 dana, prilike 20. maja mi je rođendan, tako da će biti sigurno pozvan. Evo, dogovorili smo i drugu sviru. Onda ćemo slaviti zajedno, meni je to iz drugog. Može, naravno. Počnete sa Katarinim. Nakon jedna dana slavim, tako da možemo. A mom sinu je 29. Eto, tako da. Ja bi to objedinio u 30. Da, i sve, od 20. do 30. da se slavi. Vi svirate, pevate, vama bar to nije problem. Ne, nije problem. Kako? Ja vidim. Evo mi sad odavde kad završemo emisiju, idemo na jednu svirku gde smo najavljeni, ali u stvari bit ćemo iznenađenje. Sad smo se dogovorili. Da, Ana i mi smo se dogovorili. Sportsko-muzička manifestacija. Bravo. Joj, poštovani, pa ovo će da bude haos. Ovo će da bude... Jel da pozovemo ljude? Pa naravno. Da, da pozovemo ljude. Kaži, Igor. Da otkrijemo. Da otkrijemo. Ajmo, da otkrijemo. Može, Igor. Od 17 časova naša ekipa, naravno ekipa Grand Produkcije, koja kaže da rezultat nije bitan, i ja kažem, naravno nije bitan dok pobeđujete, inače se kući ne vraćajte. Protiv ekipe Montevideo, što se tiče glumaca, da vidimo jesu li snimali one scene na lažnjaka ili stvarno dobri fudbaleri. I tu će na pola da uleti Lepi Kole sa svojim orkestrom i da naprave haos. Tako da, kaže Ana Sević, noge su im plave, modre i ruke i noge od treninga. Ajde sad da pobedimo, naravno svi su pobednici jer je sve humanitarno, a Kole, ja ne sumnjam da će biti haos. Tržni centar,
stadion na Voždovcu, ili tako? U 17 časova. U 17 časova cena karte 200 dinara, zaista simbolično, poštovani gledalci. U humanitarne svrhe sve ide. Svi ste pozvani. Svi koji nas gledate u ovom trenutku, evo, svi ste pozvani. Vi ste videli delić atmosfere, ali vidjet ćete kako će tamo biti, samo ako se pojavite. Dakle, pozvani ste. Hoćeš ti da ideš na utakmicu, Katarina? Ako mi dozvole, moja obaveza, naravno. Jo, ti si stalno neko obaveza. Dozvoljavam ti. Stalno da odlažem i vas tri nedelje i sveže, tako da... Ali uspevam onako sve da u tamo. Ako mi dozvole obaveza, dozvoljavam ti. Jo, baš ti hvala, treba mi tvoje dozvole. Divan je, da. Reci mi, Kaća, pisalo se, to moram da te pitam za sve one koji te vole. Dobro. Jesi li sada dobro? Pa jesam. Jesi. Imala sam stvarno problema sa zdravljem. Anemija, iscrpljenost, putovanje i sve ostalo, tako da jesam završila na infuziji, sve je to tačno, ali sad mi je već bolje i... Kole, vam izgleda ona kao da je završila na infuziji? Meni izgleda, boga mi... Poslije sam primila pre 6-7 dana. Izgleda kao milion dolara. U kešu. Ja bih, da, milione evra, pošto je ovaj euro... Više, da, slažem se sa vama. Hvala lepo, hvala. I ja se, boga mi, slažem sa Kole. Naravno, naravno, ništa u ratama, znači Kole, samo u kešu. A sad kaže ostatak orkestra? Šta kažete, ljudi? Ajmo, kako idu... Zanemeli su. Bez teksta, bez teksta. Sad idu one reakcije ono kao obrvama, pa kao da... Igore, ne oglašavaju se zbog Borisa. Da li, da, da. To su rekli. Kao Boris je jedan fin dečko koji... Naravno, šal na stranu, pozdravimo Borisa, pozdravimo naravno i sve ljude koji ovo gledaju. I pozivamo vas, naravno, koliko imamo još? 33 minuta, zato 33 minuta, naravno, Skype, telefon. Imamo još jednu gošću posle Katarine. Dve. Još dve. Da, oj, majko moja. I to ono što mi ja rekao da će biti ona gošća kad ću ja da stežem ovu tašnu mašnu, tako će da bude i sa svim muškarcima, ima da popadate. Tako da 5-6 minuta će biti jedna tačka ovde, znači morate da ostanete do 16, mnogo pričam, ajde kadar na Tamaru sad. Evo, da, to je to njegovo. Kad on traži kadar na mene, to znači da ja treba da preuzmem dirigentsku palicu. Katarina, šta je ono što ti ljudi sada posle svega kažu? Verujem da te sreću i dalje, bila si dobra, bila si lepa, ljubav pobedila, sve super. Ali šta je ono što, sada kada je sve prošlo, što najviše komentarišu? Najviše što komentariš. Ja, novu pesmu, spot. Naravno, novu pesmu i spot. To su se, mislim, dugo su očekivali. Jedva su čekali, naravno, da izađe. Prezadovoljni su svi. Ja, znači, stvarno nisam dobila ni jedan jedini loš komentar na pesmu i na spot. Evo, koliko je prošlo već dve nedelje, preko milion pregleda ima. Vrti se po svim radiostanicama, klubovima, čak moja koleginica već rekla kao ono pevamo, traže mi ljudi. Uvrstila u repertoar, jel? Da, tako da sam jako zadovoljna kako je sve ispalo i volila bi, naravno, pošto je prva pesma Jedna Đubre obično prošla fantastično, upola bar da prođe ova druga i bit ću prezadovoljna. I puna kapa. Da. Pa, boga mi, ja mislim da je to već negde egal. Pa vidjet ćemo. Iz tvojih usta u Božje uši, što bi se reklo. Ljudi, ja ću možda nešto da otpevamo. Ja vidim vama dosadno kad ne svirate. Jesam u pravu, Perice? Pa. Jeste. Pa. Mi najbolje pričamo kad sviramo. Najbolje pričate kad, boga mi, Kole, vama ide dobro i ova priča, ovako, da kad ćaskamo. Može nešto? Za Kaćinu dušu i za dušu svih vas koji nas gledate u ovom trenutku. Srce moje ide violine. Jedna divna pesma. Srce ide, srce moje bela violina. Ej, nema te, suna splakala, suza kanula je. Ej, nema te, suna splakala, suza kanula je. Srce je moje, violina, što
čast. Dobra si, Kaće. Ja te prvi put slušam uživo ovako. Sad, da, i to fenomenalno zvuči. Pa dobro, ja sam malo bolesna, ali dobro. Dobro, ne čuje se. Bar ja ne čujem, nadam se da ne čujem ni gledalci. Ako čuje, ja se izvinjavam, ali se trudim. Ja čujem taj pesak, ja to volim. Volim ja. Pesak u glasu. Da. O tome smo pričali sa Biljom danas. Bilo mnogo gostiju, pa više ne znam s kim smo šta pričali. U svakom slučaju, da li si srećna žena? Sad. Odgovor. Veoma. Veoma. Zašto? Veoma. Šta te u ovom trenutku čini najsrećnijom? Imam ljubav, uspešna sam u svom poslu. Da. Imam i kome da dam. Voljena sam, imam ljubav, prave prijatelje, porodicu, uspeh za kratko vreme, fantastičan. I ovakvu pratnju u Grand magazinu, jel da? Tačno. I pratiti ovako lepo. I vama je čast. Da, peva. To je najbitnije, da. Kole mi je ovde kao žiri. Mi nismo za Zvezde Granda, ali Kole danas ocenjuje ko kako peva i nije bilo primetbe. Kole, ja moram pred kraj ovako jedno opuštenije pitanje, pošto Kole ovako to stari šmeker kad god pa kao lepa, pa ovako, pa onako. Kole, koliko je bilo tih lepih dama u životu? Jel imaš predstavu uopšte? Pa nemam. Vidite ovako, mnogo lepih devojaka, stvarno ima lepih devojaka i tako da, recimo Kaća kad se pojavi kod nas, ona je najlepša, verujte mi, najlepša u Novom Sadu. Dolaze, samo se ja vidim, dolaze, moja glava izda svi. Dolaze, stvarno dolaze lepe devojke kod nas, baš dolaze, i Beograđanke dolaze, ali Kaća kad se pojavi, to je kraj. To je tajac. Hvala puno. Da vidim ja da ćeš ti večeras da odeš na... Jesi ti večeras na Lazinom salašu? Jesmo. Sedam znači, dana u nedelji. Znači, dočekujem uranak, tako. Uranak. Boga mi, ja možda i sratim. Bilo bi to lepo. Da, poštovani gledaci, ja moram da vam ponovim da vi gledate praznično, odnosno predpraznično izdanje Grand magazina, tako da ovo je neko specijalno izdanje za sve one koji su nas pratili do sada. U tom izdanju, ja moram da budem sad sa sekretarica, šta da radim, u tom specijalnom izdanju ide moja glava desno. Imamo još celih 27 minuta i u tih 27 minuta treba još svašta nešto spakovati. Mislim da treba. Sad nešto da se desi. Pa da. Da. Katarina, ostanem da ti se zahvalimo što si odvojila vreme za nas. Možeš nešto da poručiš gledaocima ako želiš. Da im poručim da se sutra prelepo provedu, ali kad piju da ne voze, naravno, i da uživaju ceo dan. Da, sutra, stvari. I danas, što i danas, da ne, krenuli naravno, smo sa uživanjem. Pripremio već, naravno. Šta ćemo da čujemo sad? Ja mislim da smo lutko spremili, odnosno, lutka, da pogledamo naravno i da poslušamo. Može, naravno. Hvala ti mnogo, ja ne smem da budem bezobrazan. E, čao, Boris. Hvala tebi. Čao, Boris, se volim te. Slušamo Kaću. Život imam ja, al ga sa zbog tebe ne bih kvarila. Osmeh od milion dolara, baš sam te nasamarila. A uvek sam se grozila tih što se razmeću i hvale, samo da ih ne žele. Imam ja, sve sam to lažima, ženskim kupila, osmeh od milion dolara, za suze bi sad ustupila. A uvek sam se grozila od tih, što se razmeću i hvale, samo da ih ne žele. Su rane u...